Ja često govorim, nama je promenjena priroda, mnogo će koristi biti od koridora, da ih ne nabrajam, ima ih mnogo, imati ove sporedne puteve, radit ćete još mnogo toga. Veliki broj radnika radi na koridoru 10 od Niša do Gradine, ima tu i dosta pirotskih firmi, što je za nas Piroćance veoma bitno. Pa naravno, angažovan je mnogo, više od 100 podizvođača, dnevno je angažovanje ovdje gotovo 1000 radno zaposlenih ljudi, to je korist velika za lokalnu privredu i za stanovništvo. Ja bih rekao da se nam promenili život na više načina. Ovo što ćemo dobiti, to je bogatstvo, a i veliki broj naših ljudi radi ovdje, dakle našao je hleb s obzirom da je izgubio nekim fabrikama. Pa jeste, teška su vremena i ljudi, i ovo je dobra prilika da ljudi rade i da nauče neke poslove da rade koje nisu do sada možda radili i da prehrane porodice. Jeste zadovoljni sveukupno domaćinstvom, našim odnosom, Pirotom, prema vašim radnicima, vašim zahtevima, vašim obavezama, konkretna saradnja i sa gradonačelnikom i sa firmama? Pa jeste, ovo je gostoljubiv kraj i Pirot je poznat po profesionalnom odnosu prema poslu i jaka je opština i imali smo celo vreme u rešavanju svih najviših problema pomoć lokalne samouprave i tako da ste s nama vrlo zadovoljni. Gospodine Miljuk, hvala vam za razgovor, veoma je hladno, izdržali ste, imali ste još jedan razgovor sa RTS-om, vidjet ćemo se na otvaranju sljedeće deonice. Biće mi drago. Mnogo vam hvala i neka se sreća. Hvala mnogo.